jedan veliki igrač je bio gost u Beogradu pre izvesnog vremena, Batistuta, i izjavio je za vas da ste u rangu, kao igrač bili u rangu Pelea, Maradone i Krojfa. Pa je li vas podilaze žmarci malo kada čujete tako nešto? Mora da ste ga napili. Bio je preko dana. Je bio. To je preko dana bilo. Ajde, je bilo uveče, pa je posumnja malo. Dobro, ako je to rekao preko dana, ovo je ništa. Pa dobro, on je jedan od igrača o kome ne treba previše pričati, jedan golgeter koji je zaista prenio u to doba, i samo njegovo ime govori puno toga. Pa ako je to rekao i kako je rekao, meni ostaje samo da mu se zahvalim na lepim rečima, mada moja igračka karijera prestala tamo 2001. godine, tako to je preko 20 godina, tako da se i ne sjećam više kako sam igrao. Ali u svakom slučaju lepo je čuti. Kad vas ljudi hvale, uvek je lepo čuti. Kad vas kritikuju, onda to i nije baš prijatno. Tako da ako bi da biram da će da me hvale ili da me kritikuju, ja biram ovo prvo. Bolje da me hvale. Šalim se, u svakom slučaju zaista snažne reči, iako mislim da ja nisam bio u tom rangu, da su ovo igrači koji su zaista bili nešto van serijski, ali eto, prihvatam da je to tačno, i oko sebe, kažem, ne smatram da sam nešto bio posebno. Trudio sam se da kroz svoju karijeru budem dobar primer, da se borim za svoj tim, da se borim za svoju reprezentaciju, da izgaram na terenu, da dajem sve što mogu, i to je jedino bilo validno. Ko će kako da ceni, ko će kako da procenjuje, to je na njemu. Ali u svakom slučaju vrlo snažne i reči, i pogotovo od nekog ko se zove Gabriel Batistuta.